Gde ste ljudi dobrodošli u novi live stream u prvi ikada sabaton? Ne! Šta vi? Predstavljam vam novu gošću današnjeg live streama. Ne vidi da ti još facu. O, Mila Helać! Jel Helać? Helać! Uuuu! Tetka! Nema idenja, sve poljubiš. Nema idenja, ne ideš ti nigde. Na blic samo. Okay. Al blic je, nije okay. Strašno. Šta je? Blicu je. Sam ga malo, ja mislim, znaš? Je to treba stalno da duva ili ne? Što je dobro? Nije izašao? Nije još. Nije izašao? No, možda. Znaj me, gde je pas? Nije kod mene. Išla sam Ani ispred Londonu, zatvorila vrata i ja vam čeka ispred vrata. Što da me radim, što je? Zatvorila mi psa van gajde. To je to, gledaj. Čim kako se čuje, kad nije ovo dobro. Kako se nešto učuje? Učuje životan. Učuje će, ne se maksa. Nije učuje. Da sačekam ono za Pandore. Da uzmem Pandore u budućnosti i da sam lagan. Da ne razmišljam više o životu. Evo, ovako. Ako ovo dobijem, uzmemo ove minimal wear. Znači, ako ovo dobijem, skidam ove minimal wear rukavice. Ako ovo sad hitam, okej? Okay? Idem iz sobe, znači izlazim napolje, vraćam se... Znači, tamo ću da kliknem i vraćam se posle. Neću gledati. Dobro, posle da pišem, boli me koleno, baš sam ga jako udario. Aj, daj, molite. Gledam u chat prvo. Ha, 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 ha. Jel me trola neko? Jel me trola neko? Jel moguće ovo, vrat?